ovaj kritički vodič zaista jeste kritički, pošto svi filmovi su pokriveni kritikama, ne samo što su pokriveni kritikama, kritike su integralni deo svih tih tekstova i nema zapravo ni jednog teksta, bez obzira što smo nas trojice pisali, a mi smo različite ličnosti, koji ovaj, nijedan, nema tekst koji u kome nije jasan kritički sud, odnosno vrednosti sud koji neko od nas trojice iznosi. Kritičan jeste zato što se javlja na nekoj praznini, na nekoj napuštenoj vetrometini gde zapravo filmska kritika i ne postoji u ovom sistematskom obliku, pa još u tvrdom povezu, pa ovako lepo oštampano, tako da kritičan jeste, pošto može da predstavlja neki preokret i da možda otvori put onima koji bi se bavili kritikom srpskog ili nekog drugog filma na ovaj način, a da dolaze posle nas. S druge strane, može biti kritičan, a ja lično se nadam da će to tako biti, da će biti nekih reakcija, najviše bi mi to godilo, pa nek bude malo i nezgodno, nek bude čupavo. Ja nekako to priželjkujem, da makar oni autori koji osete najveći bol da na neki način reaguju, pa bilo to i na one uobičajen folklor, onako pretnjama, pozivima i slično, onda ću zaista biti uveren da nismo zaud ovo radili i da je kritički vodič zaista kritički u svakom svom pogledu.